Predsednica opštine Svrljig Jelena Trifunović danas je održala sastanak sa direktorima i predstavnicima javnih ustanova i preduzeća koji posluju na teritoriji opštine Svrljig, navodi se na zvaničnom sajtu opštine Svrljig. Na samom početku predsednica opštine iznela je niz zamerki na račun rada javno-komunalno-stambenog preduzeća Svrljig zbog zanemarene delatnosti održavanja čistoće na gradskom području. Trifunovićeva je potencirala da Svrljig mora da se uredi koliko god je to moguće i da kao sređena opština dočeka prolećne dane. Ona je poručila direktoru Igoru Davidoviću da je krajnje vreme da se stavi akcenat na održavanje čistoće u gradu, ali i da se iskopavanje kanala i radovi koji se izvode pored saobraćajnica moraju završiti do početka proleća. Zamerke su upućene i javnom preduzeću Direkcija za izgradnju Svrljiga. Danas je 21. vek, a vi ne možete da pronađete rešenje za jedno sportsko igralište u izgradnji koje se nalazi u ulici 7. brigade. Dobro znamo da se na tom mestu pojavilo klizište i nalažem da za 48 sati dostavite tehničko rešenje za sanaciju istog, poručila je predsednica opštine Svrljig Jelena Trifunović. Ona je dodala da ukoliko direkcija nije u mogućnosti da reši taj problem, mora o tome da obavesti lokalnu samoupravu u pisanoj formi. Ne želim izveštaje, niti da slušam kako je sve u redu, kako ste u postupcima javnih nabavki i slično, kako je sve bajno. Od danas hoću pravo stanje, hoću rezultate, rekla je Trifunovićeva. Iz Doma zdravlja Svrljig ukazuju na porast broja pacijenata u odnosu na prethodne godine u ovom periodu. Predsednica opštine Jelena Trifunović konstatovala je da je u ovoj ustanovi stanje loše, da su redovi za čekanje sve veći i veći i da nadležni moraju preduzeti nešto povodom toga. Što se tiče radnog dela, predsednica opštine je apelovala na nadležne da strogo zabrane korišćenje socijalnih mreža, Facebooka i Twittera na radnom mestu, jer je to neprimereno. U ostalim ustanovama stanje je redovno, sve se odvija ustaljenom dinamikom i broj aktivnosti je povećan na skoro svim mestima. Do kraja sastanka izveštaje su podneli Lela Mitić, direktorka Srednje stručne škole Dušan Trivunac Dragoš, Saša Golubović, direktor Osnovne škole Dobrila Stambolić, Vladan Dikić, šef knjigovodstva Centra za turizam, kulturu i sport, Vesna Nedeljković, direktorka Centra za socijalni rad i Dejan Miletić, direktor Prečkolske ustanove Poletara. Navodi su informaciji sa opštinskog sajta.